Dobro jutro ljudi, kako smo? Danas smo ustali za da imamo neke online časove. Tako da počinjemo neki video, neki vlog, 24 sati i pričamo srpski. Šta znači pričat ćemo cijeli vlog na srpskom, jel tako? Pa jebač ti mater. Majku jebem. Dobro jutro. Kako smo? To mi se dopada. Šta ima za jadanje, za jesti? Šta da jedem? Šta da jedem? Moja baka spava. Tetka! Tetka me ne čuje, idemo gore kod majke. Kod mama, kod majka. Ne znam mnogo da pričam srpski, ali mi se ne smejete, pošto ću da se ubijem. Jerry, šta radiš bre? Evo moja maco Đerivce. Ona je sada bremena, trudna i ona će da ima bebinja. Mačinja. Mama, šta ima za jadanje? Ja sad ću vam krofne da uzem. Uzmi krofne, uzmi mi neku banicu sa sirom. A nema, odemem. Okej, danas snimamo 24 sati, pričamo srpski. Jel, Jerry? Ništa, idi u nužniku. Deka je Mario? Deka je Mario! Okej. Ova je moja sestra samo. Čo praviš mi? Ne te smaram, znači snimam vlogove. Благодаримо. Tako da, inače da pokažem tetovaž. Колко е яка. Мен много ми сареса. Много е яка. Svarno. Ама 3,5 сата ме проверахте малко четипот. Tako da, ljudi, idemo napokon u mom sobu, u moj room, da vidimo šta se događa, be bratle. Mislim, какво става? Няма причина да говориме български, пошто 24 часа говорим српски, а хората će se naljuti. Znači, može da ima i drugo video, kad ćemo da pričamo 24 časa bulgarski, ali ja ću da ga naučim taj bulgarski jezik, pa možda onda da pričamo, razumeš? Je tako, burazerče, sad idem da objavim neke fotografije na Instagramu, dodajte me tu ako ste još niste dodali meni, tako da followte me na Instagramu, a mi se vidimo za neki par minuta, burazerčinja. Gde jeste bre? Eto, vratili smo se, Jerry, how it's going? Jedemo krofne burazerčinje, stigli su nam krofne, treba da jedemo. Sedimo na Discordu i igramo CSGO. Imam da najjači kalaš AK-47 u istoriju CSGO-a. Tako da dojedemo šta imamo za jedenje, ove krofne neke. Mnogo su lepe, iskreno, najiskrenije, kažem vam. Bombastik. Prva liga. I pošto nam počinje meč, ja stavim telefon da se puni, pa idem da igram CSGO i tako. Vidimo se. Izigrao sam burazerče. Sve sam izigrao od Wingmana, lele, vrti mi se u glavi, bate, nisam jeo. Samo te dve krofne su mi ulezeli u zub. Tako da, igrali smo do sada competitive, a sad ćemo da igramo Wingman, tako da je to našoga meč. Lake. Inače da vam ispričam da imam novu tetovažu koju će da vidite u novom videu od sutra. Znači eto vam nova tetovaža, evo ga, dosta je to, evo ova znate već, ali tu imam i drugu levu. Tako da dečki, mora da pokažem vam tetovažu u narodnoj videu, kako god. Tako da, nadam se da uživate u ovaj vlog i ja nemam šta da radim, već sedim na kompjuter pola sat. I osvem Discord imam online časove burazerčinja, kako pola sat sedim od 8 sati, sad je 12, 4 sate blejem na online Teams časove. Igram CSGO normalno. Tako da kad budem završio, idemo nešto da radimo, a mi se vidimo za skoro. Dečki, završili smo sa CSGO, završili smo sa sve što smo imali, tako da evo smo sada tu sa Žika ZS, moj drug. Tako da sad ćemo da preminemo na snimanje ekrana sa OBS-om. Ne čuješ se bre budalo? Da možemo da pričamo preko kompjutera zato što upalit ću share screen i ćemo da vam popričamo šta ćemo da radimo. U stvari zašto preminujemo na kompjuteru i snimanju sa OBS-om, tako da uživajte u klipu. Tako da ljudi, evo mene na Discordu, kako sme, evo ga i Žika, sad ćemo da uradimo thumbnail. Ček samo sam na mjestu, stoj.
Да се изчинам панталоните по челото му. Tako da ljudi, sad ćemo da tražimo neki novi thumbnail, zato što ovo što je moj, mislim thumbnail banner, pošto ovaj moj banner već mi se ne sviđa, dosta je, moramo da promenimo malo, znaš, ovo tu iza logoa, tako da moramo da promenimo. Sad ćemo da tražimo nešto sa Žikom, da vidimo šta ćemo da uradimo, pa da sredimo, pa onda ću da prekinemo snimanje, ću da uradimo, pa ću da puštimo snimanje da otprilike vidite što i kako je to izašlo, kako smo sve to sredili, našli i tako to. Иначе, тия ще не сакат да гледат какви работи за мижаите малки отцаци ги измайме първо. Tako da ne dužimo mnogo, jel se tako kaže, da ne odolgujemo, ne razumem srpski, ne mojte da mi se smijete, da ga ne zadržujemo mnogo, mi ćemo da idemo da ovo, kako se zove, nađemo baner. Tako da vidimo se za skoro, za 5 minuta možda. Čujemo se, idemo da penjemo kupuse. Take me to the moon. Gdje ste bre? Idiotizmi. Tražim, evo ga, samo što sam htio da kažem, tražim svoju mačku i evo moja mačka. Ide, gdje si bre idiotizmu? A evo ga. Ajde. Zašto ti bežiš? Šta ti je s facom bre, retardo? Treba da pustimo da ide gore. Stani, nemoj da me grebeš. Nemoj da mi se ogrebala. Hajde, dođi. Hajde. Stanite sekundu, burazeri. Ona je sad trudna i ne smemo da dižemo tek kako. Samo strogo ruka ispod, onako po stomaku i svako da je dignemo ovako. Kada izgovaramo glas ž, skupimo zube, ali jezik ne dodiruje ni donje ni gornje nepce. Izgovorimo ovako. I ljudi, ovako. Idemo sad dole. Samo što fuck off! Samo što smo jeli, kako se kaže, ne znam to. Prženi krompirčić. Prženi krompir sam jeo, tako da sad moram da... Inače da, završio sam sa banerom, a ja sad moram da sednem na ovaj kompjuter da se dogovorim s Žikom. Šta ćemo i kako ćemo, zašto sad je oko 20 do 5. Znam da ne možete da vidite, ali je 20 do 5. A mi moramo da izađemo oko 6. Ili pola 6, ja to ne znam. Ono je sperma, da. Pušim svoj kurac i spermu si nabadam u mucku. Aj, vidimo se. To je bilo to za ovaj video. Ako vam se svideo, stavite like, koment i subscribe. Znam da ovo nije bilo 24 sati, ovo je bilo samo koliko god da stavim video. Ne znači da sam kuzne šta ili šta kako god bla bla bla. Ali nije 24/7, pričam srpski, mislim 24 sati, ali kao nešto pričam srpski, aha, okej. Tako da dečki, da. Nadam se da vam se svideo video, ako je tako, stavite like, komentirajte, subscribeujte se, postanite član Lucky Armija, WTF. A mi se vidimo u narednoj video, šta znam, kad, sutra, ajde.